nas, da li je slučajno što su dve najveće medijske trovačnice, govorimo o realitima, ponikle nekako iz istog miljeja neoliberalnog, tada je to bio jul, Marija Milošević imala svoju Košavu, koja se kasnije kroz neke vlasničke transformacije pretvorila u Happy televiziju. Ona, dakle, ima jedan taj program koji je izuzetno gledan i praćen. I drugi je opet Željko Mitrović, koji takođe iz jula proizašao i koji ima takođe svoj reality program na Pinku. Dakle, da li je to slučajno što su oba ta moralna odrona od emisija proizvikla iz tog miljeja, neoliberalno, da tako kažem, koji je bio pod maskom neke levičarske ideje, iako je u samoj suštini to neoliberalna ideja? Pa, kad neko dobije priliku da ima medijske kuće u to vreme u kome drugi nisu imali, onda je već pitanje na koji način i zašto mu je dozvoljeno. U svakom slučaju je činjenica da oni imaju medijske kuće koje, ako ih prozovete, kažete njihovo ime i prezime, oni će posle danima da govore protiv vas i imaju priliku da kažu šta god hoće, a vi nemate priliku da se branite. U svakom slučaju velika je moć televizije posebno i uopšte medija velike moći, posebno kada je neko prebogat i kad može da širi tu svoju misiju. Recimo, Pink je, ja ne znam koliko zemalja sveta ima ogroman uticaj. Dakle, kako bi bilo lepo da Pink ima pristup, mi moramo da poželimo tako nešto, da ima pristup kakav mi imamo u svojoj zemlji, svom narodu. Ja mislim da li je to sinoć bilo kad je ova gospođa Jelena Milić učestvovala u ćirilicu. Ja nisam mogao da verujem da postoji, znači, tako osobe, svašta sam ja čuo od Jelene, ali da neko toliko govori protiv svog naroda. Šta sam poželio, kako bi bilo divno, na primjer, da je ona hrvatsko dete, pa da je vaspitala Hrvatice, ili jevrejsko, pa da je Jevrika vaspitala, ona ne bi nikako ništa rekla protiv hrvatskog naroda i protiv jevrejskog naroda. Moguće da mi nemamo vaspitane vaspitačice koje će da kažu svom čedu, što bi rekli da je elementarna kultura. To nije pitanje toga da li je red ili ne, nego je kultura da ne radiš protiv svog. Dakle, pusti ti neprijatelju da on radi to što je naumio, ali nemoj i ti da radiš, da doprinosiš neprijateljstvu, što bi rekli. Ona je tipičan primjer kako može da se izvrću informacije, kako je moguće da kaže nešto što je neistinito i da to nije važno što je to tako radi, a svi ostali oko nje se snebivaju. I pošto smo mi takvi, mi sve u belim rukavicama, razgovaramo sa neprijateljima u belim rukavicama i nežni smo prema njima, a oni uopšte više ne vode računa. Znači, oni dolaze dotle da pošalju raketu na vas. A mi pazimo kako im se obraćamo da ne bismo nekoga povredili, da neku nevladinu organizaciju ne bismo povredili. Ja sam imao tu čast da me Sonja Biserko u svojim izveštajima proziva, kao pogledajte šta je rekao Svetozar Radišić, onda taj ide izveštaj tamo nekom, pretpostavljam, ko zna gde, u Cije ili gde, ali kako to izgleda ako gledate kao, uslovno rečeno, običan čovek. Moguće da neko svog čoveka nekom prijavi kao negativnog, a pritom nema ni jedan argument, i u tome što sam citiran, to sam ja i rekao stvarno i ponosim se što sam rekao i prosto mi je drago što sam imao tu priliku da kažem, ali neko te to prijavi onako kao, pa pogledaj šta je uradio. Pa ja u svim knjigama, izlazi 25. naslov, u svim knjigama nisam imao ni jednu jedinu primjedbu neprijatelju. Dakle, samo u knjizi Neokortikalni rat, ovi sa B92 su citirali jednu rečenicu u kojoj se reklo, pogledajte šta piše doktor nauka, a ja sam pisao da u McDonald'su prodaju deci figuru u obliku satane.
I ima slika te figure, znači oni se igraju sa decom satanizacije i naravno da to se uklapa ono sve što znam, da recimo satanizam u Sjedinjenim Američkim Državama se uvodi u škole, da oni imaju predmet satanizam, pazite, nemaju predmet o Bogu, a imaju o satani. Zašto to sad izgleda čudno nekome ako neki, kako kaže doktor nauka, kako mu pada na pamet da takvu rečenicu doktor nauka napiše. I to su primjedbe naših neprijatelja. Dakle, mi živimo u tom čudesnom svetu da je moguće da se do te mere obrnu stvari da pripadnici nevladinih organizacija, a još najveći je biser kad neko od njih i ne pripadaju našem narodu, pa im tolerišemo da na našem prostoru rade šta hoće, a znamo pouzdano da u drugim državama se to ne bi dogodilo.